Ja moram da pitam za jednu reč, ja sam je pitao i pre emisije, inače u pop kulturi, ono, od Aladina do, baš smo pominjali J.K. Rowling i Harry Pottera, Avada Kedavra, da je to zapravo, ja sam to kad sam čitao vaš tekst o tome što zapravo znači Abrakadabra, shvatio da je J.K. Rowling i odatle uzela ovo, Avada Kedavra, smrtna kleča. Stvaram svojim rečima, Da. stvaram da govorim. Šta zapravo znači to? Pa to je jedna od tih formula, možemo da kažemo mističnih formula, koje dolaze iz aramejskog jezika, koje se sticam okolnosti. Sad ja ne znam više ni kako je to opstalo toliko u kulturi, da je ušli u popularnu kulturu. Svi znamo onu epizodu Duška Duguška, gde Pa on, eto, to ja da. ne znam da li postoji neko ko to ne zna. Tako da, to je jedna od reči koja onako se zadržala u popularnoj kulturi, a vuče jako duboke korene tog nekog jevrejskog misticizma, koji se odnosi na to da abrakadabra znači stvaram dok govorim, stvaram svojim rečima. Tako bi moglo da se prevede. Posebno što je to, eto, znači to je iz jezika koji čak nije ni hebrejski, to je aramejski jezik koji je stariji, ali, eto, sticam tih... To bi mogao da, osim tog teksta koji sam ja napisao, se tu nisam nešto preterano bavio kako je ta reč opstala, jer u principu ja ne mogu ni da nađem te neke izvore koji bi mogli da mi kažu i da mi daju odgovor kako je ta reč preživala do sad, ali je ušla u tu kulturu, toliko je ušla u popularnu kulturu da to je sinonim za svaku, za svaki trik, za svaku predstavu da se kaže abrakadabra. A izgovaranjem te reči mi bukvalno koristimo standard, jednu klasičnu kabalističku formulu, ja mislim kabalističku, to je prekabale. Mitsku formulu koja seže daleko u prošlost. Interesantno je to budući kad kažem reč ja stvaram, to je ona priča o logosu u suštini i višeznačnom značenju te reči, da, smisao, reč, Pa to je to, providenje. to je upravo misticizam. Bavljanje i analiziranje, dubinsko analiziranje teksta. Dubinsko analiziranje teksta koje nekad može da bude jako zanimljivo, nekad ne mora da bude zanimljivo, ali svakako nije opasno i nije to nikakav bauk, kako se to predstavlja danas kod nas na određenim kanalima, neću da ih imenujem, ali to je onako, Pozdravljamo konkurenciju, tako da da, nećemo. pozdravljam konkurenciju koja, ono, da. Ali to je onaj klasičan primjer kako neko može da iskoristi, verovatno bi ti neki drugi kanali tu reč mogli klasično da demonizuju, kako to inače i rade, jer to može, lakše se popije na taj način. Ako ja to predstavim na jedan takav volšeban način, da je to ne znam šta, bauk, da će to nekome, svi će to gledati, svi će to komentarisati, svi će pisati. A ako kažemo šta to znači i odakle potiče i kao pa eto, to je jedna stara reč koja se održala i danas, i niko neće nikome naškoditi upotrebom te reči, nego ćete nekog nasmejati ili eto, ako Kao neko, Duško Duguško. da, ili ako neko zna šta je to, neko će se zamisliti šta bi to moglo da bude. U principu to može da proizvede jako zanimljivu konverzaciju, a ne da se ograniči na jedan tako previše jednostavan pristup koji vređa inteligenciju, a ne bilo šta drugo.